Prvo si me grebala i govorila to, da bi ja izvudio cijel dan. Da bi izvudio cijel dan. Da, od jutra je počelo da bi ja izvudio sam. Dobro večer, ćemo da pričamo. Nemoj me provocirati. Nemoj praviti od mene budalo. Ne tražim ništa više od tebe. Nemoj samo to. Ne diraj me, neću ti reći jednu reći. Nemoj me provocirati. Nemoj me praviti budalo. Nemoj me štipati. Samo to tražim od tebe. Neću te dirati 45 dana ti reći. Reći ti jednu neću reći 45 dana do kraja. Ja se mi življam, ti mene ovdje praviš budalom. Znaju svi, ko treba da zna, zna da ti mene praviš budalom. Znaš, ja znam da zna. Ali ja ne znam šta je, ja ne boju da izvidim ovdje po ono. Znaš, nema veze, izdržat ću. Ja nalazim krevet. Da. Kome su to
ćeš mi mene zabraniti da pravi. Nećeš mi zabraniti, devojko, nećeš. Nećeš. Neću ja u rekom, ja neću. Ali ću među ljude da dođem. Nećeš. Normalno da hoću. Onda popenji se. Ajde popenji se. Ajde popenji se. Ti mi se popinješ na glavu, ja da mi se kolom ti snavče. Ajde. Evo, ajde, pa onda bi glavom od petla. Ja ne pečem, nećeš mi to peti na glavu. Sad navrećeš mene kada se izvinjavaš. Bog, da ćeš reći da se smiriš sa tobom. Neću da spust, neću da se mirim sa tobom. Ozbiljno. Pa eto, pa eto, to je tvoje ponašanje. Smrdiš. Hvala, super. Ajde, mi tu znaš da je nasim. Ajde, mi tu znaš da je nasim. Ajde, mi tu znaš da je nasim. Ajde, mi tu znaš da je nasim.